I ove godine Eurojet u vrhu sajamske ponude. S nama, kao i obično, Mirjana Vlajić. Dobar dan. Zdravo, Mirjana. Dobar dan. Šta nam to nudi Eurojet na ovaj sajam? Ove godine, kao i prethodnih godina, imamo mnogo čarter destinacija. Naravno, Mediteran je uvek najinteresantniji, Grčka, Italija i Španija. Uvek ostaje neizostavna Turska u kombinaciji 7-10 dana, pošto ima i 14 dana zainteresovanih ljudi na neki kraći odmor od 7 i nekih dužih aranžmana od 14 dana. Što se tiče čartera, to bi bilo to. Dosta ima individualnih programa, lepih putovanja, hotelskih hotela, apartmana, opet govorim na čitavom Mediteranu, gde neko može da kreira svoje putovanje prema sopstvenim željama i zahtevima. Vidimo neki lepih krv za mlade. Da, to su posebne putovanja za mlade koje organizujemo takođe nezavisno od čarter letova, jer radimo autobuski prevoz, organizovane žurke i dosta mladog sveta koji se prijavljuje na takvu vrstu putovanja. I fantastične cene. Da, naravno, za mlade da bi mogli da plate i da bi to bilo pristupačno za svačiji budžet, odnosno budžet jednog studenta ili mladog čoveka, to mora da bude i niska cena. Možemo da kažemo tih neverovatnih 150 evra za 10 dana, put, trajekt i sve ostalo. Da. I to još može i na rate? Može i na rate, naravno. Baš lepo. Pa, sve što možemo da uradimo i da povećamo broj putnika i da pružimo neke uslove olakšavajuće našim putnicima da ih bude što više na tom putovanju, mi se zaista trudimo da uradimo. Vidimo gužvu. Gužva je na sajmu, da, kao i svake godine i veliko interesovanje. Vidjet ćemo šta će biti posle sajma i koliko će zapravo biti i realizacije toga. A ovo što ide malo pre leta, uskrsni praznici 1. maj? Naravno, za Uskrs 1. maj, pošto je to ove godine negde 20. april Uskrs, iza toga 1. maj, ima dosta neradnih dana, tu je velika lepeza evropskih gradova, zatvorenih kružnih tura evropskih, gde se do sada već dosta ljudi prijavilo i očekujemo vrlo brzo popunjavanje kapaciteta za Uskrs i proleće, odnosno prvomajske aranžmane. Pa doći ćemo da probamo. Izvolite. Hvala. Hvala vama.